I zdravo svima i dobrodošli u moj novi video na kanalu. S obzirom da me nije bilo jedno vreme, vraćamo se polako u formu i kako bi drugačije krenula video nego nekim lepim pecivom. Ovog puta pravit ćemo od jedne smese 3 vrste različitog peciva. Pa evo, ostanite do kraja videa i pogledajte. Za početak u vanglicu stavimo celu kocku kvasca. Vi možete i sveži i suvi, ja koristim uvek sveži. Dodamo jednu kašiku brašna i malo toplog mleka. To ćemo ostaviti malo da kvasac proradi i jednu kašičicu šećera. Eto, kad nam se razbio kvasac, samo ga ostavimo nekih, kao što rekao, 3-4 minuta, a onda ćemo da zamesimo testo. I evo, u nadošli kvasac, sada ćemo da dodamo ostatak mleka. Ukupno nam je potrebno 700 ml, malo pre sam stavila možda nekih 50-ak, a ukupno nam je potrebno 700 ml mleka. Kao što rekao, ja pravim veću količinu peciva, vi možete slobodno manje, možete jedno pecivo, ja pravim kao što rekao na početku videa 3. I treba će nam 2 cijela jaja u testo. Malo izlupamo jaja, promešamo i dodajemo brašno postepeno. Prvo dodamo malo, pa dodamo malo soli, otprilike evo, jednu kašičicu soli, jedan ceo prašak za pecivo i to promešamo. Uvijek prvo kašikom, a onda na kraju i rukom. Ali prvo kašikom kako bi se sve grudvice jako dobro razbile. I kada je testo skoro umešano, sad ćemo na površinu da stavimo malo brašna i da lepo umesimo naše testo rukom. I mesite ga dobrih 5 minuta kako bi se sve grudvice razbile u njemu. I evo, kao što možete vidjeti, testo se ne lepi, a nije ni previše tvrdo, ni previše mekano. Sada ćemo u vanglicu da stavimo malo ulja, da pouljimo našu vanglicu i da dodajemo testo i ostavimo ga, kao što rekao, pola sata na toplom. I evo, nakon nekih pola sata testo je naraslo i sada ćemo ga podeliti na 3 približno jednakih delova i blago premesiti. Približno jednakih delova, kao što možete vidjeti. I sada ću od prvog dela, ovaj koji je kao najmanji, da pravim pizza pužiće. Treba će nam da rastanjimo testo oplagijom i rastanjite testo što tanje u pravougalni oblik. Što tanje znači u neki ovako pravougalni oblik. Tanko. I sada ćemo da stavimo preko cijelog testa malo kečapa. Ćemo sve da premažemo četvicom. U tankom sloju smo stavili kečap. Sad vi preko možete da stavite šunku, kačkavalj ako želite da pravite. Ja ću samo stavim kečap i origano. Sada ćemo da umotamo naš rolat. Znači, što sitnije motajte, da bude što više kao. Kada smo dobili ovako jednu veknicu, sad uzimate šta god sečete prvo kraj, njega ne morate, i svaku sljedeću rolnicu sečete.
I eto, mali pužići. I ređate ih u pleh obložen pek papirom. To je na kraju ispalo ovako. Sad za drugo pecivo uzimamo sljedeće testo i rastanjemo ga skroz tanko. Pravimo kiflice. Pola putera i premažemo preko celog tijesta. Puter treba da bude sa sobne temperature, kao što vidite, da bi se ovako lepo razmazivao po testu. I sad uzimamo sekačem za picu i delimo trouglove. Ja ću ovog puta da pravim baš male kiflice, pa ću da delim svaki na 4. I meni trebaju što manje i što lepše. I sad samo umotamo svaku kiflicu. I evo je. I samo ih ređamo u pleh. Ovo je univerzalno testo, tako da može da bude i za slatko i za slano. Ja ovog puta pravim slane za animacije, a vi možete i slatke, ali slobodno možete od ovog testa i štrudlu da pravite. I evo, kiflice sam premazala sa jednim umućenim jajetom i posula sam ih susamo i pužiće i sad idu da se peku na 250 stepeni oko pola sata. Evo, dragi moji, kao što vidite, naše kiflice i pužići su nam gotovi. Samo što sam ih izvadila iz rerne, pekla sam ih tačno pola sata. Kao što možete vidjeti, to je toliko mekano. Eto predlog za jedno prelepo testo od kojeg možete da pravite više vrsta peciva. Ne zaboravite da se pretplatite na ovom kanalu, da kliknete like, pišite u komentarima kako vam se sviđa, a mi se uskoro vidimo sa novim videom. Ćao!